Proleće je uvek buđenje života. Čisto i jasno treperi na horizontu. Sedmogodišnji Lav Gordi, vođa čopora, našao je u Malenoj novu ljubav. To je početak knjige Proleće jednog lava Miše Mihajla Kravceva, koja je u knjižarama postala pravi hit. Za nedelju dana potukla sve rekorde u prodaji, a neki kažu da je za petama popularnosti Malog princa. A Mihajlo je zapravo slikar i ova knjiga mu je, kako kaže, sama došla davno kad je bio mlad. To je zima 81. 30. decembar. I počinje nova godina, moje društvo me zove gde ćemo na doček, je sedio u moj sobi. Ja tamo sedim, čitam stare zabanike, koji su mene obrazovali i sve. I bez veze vidim jednu sliku, sećam se dobro, bile su pržanice za večeru. I slika lava i lavice. I odjednom mi nešto kreni, ja počnem da pišem. I nestajem. I drugo ime zove, ajde idem na doček. Ne, ja ne idem na doček, ja pišem knjigu. Nije ustao ni odustao dok je nije napisao. Na doček naravno nije otišao, ali i tada je to bio rukopis za njegovu dušu. Posle 30 godina nudi svoju bajkovitu basnu o najtoplijim i najskrivenijim osjećanjima i izdavaču skoro neizmenjenu. Sećam se kad mi je urednik je tražio jednu reč da promenimo, to je na početku knjige, sam rekao ne i tačno sam se setio, sam baš od te reči ušao u lava potpuno i počeo da razmišljam kao lav tada. To znam kad je bilo. Proleće jednog lava ima i skriveni naslov, Misterija o ljubavi. Ja ne mogu ovu knjigu konkretno da prepričam. Ona je konglomerat svih osjećanja koje mi osjećamo onim najjačim momentima u životu, ako me razumete, to je serija takvih događaja koji je jednostavno takav. Sam naslov Proleće jednog lava je najkraći opis ove knjižice u kojoj su junaci životinje da pouče ljude. Svako će izvući svoje narvučenije. Kad sam pisao, reći vam iskreno, ja nisam znao ni šta će biti na sledećoj strani, ni šta će biti na kraju, niti sam znao šta želim da poručim. Evo najiskrenije što mogu. Ja sada sve što radim s nama, ali tada je ta knjiga pisana tako i možda je bolje tako. Pre nego što je leto stiglo u savanu, Gordi je preboleo gubitak i odrastao, spoznavši konačnost života. Miša je odrastao dok je pisao ovu knjigu. Kasnije je proživeo mnogo toga i možda bi mnoge stvari sada uradio bolje, ali ovu priču, kaže, ne bi mogao da napiše bolje nego tada.